I pa ćemo igrati, Danas ćemo igrati Teletubbies 2 prvu epizodu. Znači, ovo je stvarno najbolja epizoda koju ću da snimim ikada. Zašto je? Pa zato što je ovo horror igrica, a ja sam bukvalno sam u sobi. Možete čuti taburet i kada se kamera pomera. Možete se da vidite kak je život. To je sve. Sve je bilo. Idemo, ajde, English ćemo, naravno ću ja engleski jezik i naravno ću da igram s isključenim zvukom da ne bi dobio copyright. Idemo, trebalo bi dođemo u server 1, imamo samo jedan server, tako da što. Idemo, ćemo da počnemo ovo. Jebot krov, jebot led. Jebote led, brate. Ljudi, mene juri ogromna gorila koji ispušta jebene zvukove. Zajebalo je ono čudovište. Evo je Tubby Cream. Tubby Cream. Evo je Tubby Cream. Gledaj Tubby Cream. Čekaj da vidimo. Dobro. A ne, nema više baterije. Joj, juri me! Šta me juriš be? Izgleda me čuo. Ne se me čuo, jebot se mora. Sad ako se zaglavim negdje ima da umrem. Sedi ovdje dok svi ne skupe Tubby Creame. Da mi čak ne treba sve to, dobro treba mi sve to. Jao, evo ga! Jao. Ništa, ja se vratim. Ajde, brate, pa kako si stalno tu? No, kreći se. A bre, šta ti hoćeš od mene? Zajebi se na neko drugo jebote. Ma beš. Ako ne znate, ja sam se sad usro i bukvalno čekam da će me on ubije. A ne sam da se okrene. Tihi Vinki, malo se još uteretam, ha?
Evo ga. I uspio sam da ga zaglavim. Jo, odglao sam. Ne. Da, jedno dalje po multiplayer serveru. Ima tu još jedan server koji ima samo jednog igrača. Ok ljudi, idemo dalje da tražimo neke servere. Ovo je vidi, evo. Zatiše jebenu pesmu. Ali mislim da svi znate za ovu igricu zato što ste svi gledali Teletubbies. Yes. Ako čujete nekog u pozadini, ljudi, znajte ko je to. Jer znate? Znate. Okej. Ajde da se malo... Ok, idemo ljudi. Inače ljudi, ajde mi ovdje još malo igramo, a već 7 minuta klip. A pošto editujem preko fucking Filmore, vjerovatno znate. Moram i da se registrujem. Ali... Šta da radim ljudi? Ovaj klip će izaći kasnije. Jao, evo ga iza mene! Spao sam dole! Trči, ne osveći se, ajde servi se, ajde. Beži, evo ga tu je. Da mi krijem. Pazi! Posle mog vikanja ljudi možete da vidite kako sam se usrao. Dobro ljudi, uspio sam. Dobro, ja samo pratim ovog lika
Evo kako on skupio tebi kreme. A mislim da ćemo uskoro da završimo, zato što nam je ostala jedna tebi krema. Ne. Dobro, ovako ćemo da završimo ovo. Tako da je i to bilo to što se tiče ove epizode nasilja. I pošto je jako kratka, jako mi je žao ljudi, ali jednostavno ako edituje preko Filmore, onda ne vredi zato što moram da snimam kraći klip. Tako da je čao. Idemo da odjavimo klip na jačom špicom. Inače da vam kažem, ona 2 klipa sa rokom neće izaći i još jedno obaveštenje, prehladio sam se, tako da je čao.